Rukometašice Pirota loše su startovale u ovom prvenstvu Super B lige. Zbog dva poraza upaljena je lampica za alarm, ali utakmicu trećeg kola protiv Kučeva ne treba najavljivati u stilu biti ili ne biti, jer pritisak može biti kontraproduktivan. Naše gracije uz hladne glave mogu do pobede protiv Kučeva. Dolazi nam Kučevo koje nije u zavidnoj situaciji, u istoj situaciji kao mi, prva dva kola poraz, ali ja se nadam da eto i danas smo imali ovaj sastanak, gledali smo utakmicu, komentarisali o tome, spremamo se, radimo, mislim da će devojke dati sve od sebe, maksimum znaju i one. Ne dižemo tenziju, jeste da je moranje, jeste da moraju dva boda, ali znate i sami, kad se podigne tenzija i kad se nešto kaže da je moranje, onda to bude mnogo gore. Stegne se ruka i u onom trenutku kad i možete nešto da odradite, ne odradite. Tako da kažem, polako radimo, pripremamo se konkretno za njihove igrače i ja se nadam stvarno najboljem u subotu. Strašnije od poraza na startu prvenstva su pehovi sa povredama. Opet smo ostali samo sa jednim golmanom, mladom Marijanom Tošić, pa je klub morao da reaguje. Prošle godine smo nekako sa tim golmanima imali pehova, ali su ostale 3-4 kola do kraja gde je Marijana sama iznela. Sad je ovo početak prvenstva, tek treba da dođu ekipe sa kojima mi možemo da se takmičimo i od kojih trebamo da uzimamo bodove da bi zacrtani cilj i ostvarili. Tako da smo mi posegli, to je u stvari staro poznato lice, koja devojka koja je i branila kod nas pre ne znam sad baš koliko godina, prvi put kad smo igrali u Super B ligi, radi se o Dragani Zdravković iz Leskovca. Zamolila sam je, eto, imamo neki kontakt i dobro prijateljstvo i zamolili smo je da dođe da nam pomogne u ovim trenucima kada nam je najteže. Reprezentativka Bugarske, 20-godišnja Gergana Grozdanova, je verovatno najveće pojačanje u ovoj sezoni. Protiv Slovena u Rumi je proradila, postigla 5 golova i pokazala da polako ulazi u formu. Polako ulazimo u pravu formu, i ja i moja ekipa. Sutra nam u goste dolazi Kučevo uz pravi pristup, ako pružimo maksimum, verujem da ćemo zabeležiti pobedu. Koristim priliku da pozovem naše navijače da dođu u što većem broju i pomognu nam da lakše stignemo do važnih bodova. I kao što reče Gergana Grozdanova, uz pravu podršku sa tribina naše rukometašice će, nadamo se, stići do važne pobede. Zato je poziv za navijače otvoren. Utakmica trećeg kola Super B lige, ŽRK Pirot Kučevo igra se u subotu od 17 sati u hali Kej.